Ako se budite u 3 ujutru, ovaj video je za vas. Sigurno vam se desilo da imate neke čudne osjećaje u grudima, kao da se nešto dešava, a u stvari sve je okej. Mozak krene da vam radi odjedanput bolje u 3 ujutru nego u 3 popodne i ponekad razmišljate malo negativnije tada kada se probudite, bilo da je neki san u pitanju ili vam se samo ide u WC. Znajte da se puno ljudi širom sveta susreće sa ovim i ponekad većina njih dobije tu neku dijagnozu u smislu stres, insomnija, ponekad se završi na nekim lekovima. Ali znajte i postavite sebi pitanje, da li ste sve uradili na prirodnoj bazi šta ste mogli da sprečite noćno buđenje, naročito u 3 ujutru. Jer znajte da je buđenje precizan fiziološki, biološki, da tako kažem, signal. Danas ću vam spojiti tu duhovnu komponentu i ono klasično, da kažem iz medicine, nešto šta treba da znate, bilo da je to u vezi metabolizma, u vezi jetre i tako dalje, ishrane, i znaćete kako funkcioniše naš organizam i šta možete vi da uradite pa da rešite ovu situaciju. Zato se pripremite i ostanite do kraja videa, jer je konačno vreme da prespavate celu noć i odmorite se. Na početku, bitno je da znate šta znači naš cirkadijalni ritam, u smislu naš sat unutrašnji, jer to je dosta, onako, da kažem, prosto kada se razume. U hipotalamusu, kod nas, u svakom čoveku, puno neurona odrađuju raznorazne poslove. I to je naš jedan, da tako kažem, procesor za vreme. Kada pričamo o starenju, prirodno je da se taj sat u smislu cirkadijalnog ritma vremenom kvari, u smislu da naši neuroni gube tu amplitudu signala koji se prenosi. I zamislite to kao radio stanicu koja gubi signal. Naprimjer, bila je naštelovana na 88,8, sad je 89,5. Znači, dešavaju se šumovi i zbog toga mi drugačije percipiramo vreme i na sve to, kako starimo, dolazi do problema zato što naše sočivo žuti. I šta se dešava? Ono koje je zaduženo da filtrira tu plavu svetlost, kreće jednostavno da radi drugačije. I onda ono govori našem tom satu da je možda ranije vreme za spavanje. I onda mi krećemo već oko 7, da mislimo da je dosta kasnije nego inače, i to ima veze i sa vremenom i tako dalje, i naše telo onda želi da spava u 8. A mi ga forsiramo da tipa spava tamo do tipa nekih kasnih sati, i onda šta se dešava? Mi utičemo i na taj način dodatno na naš biološki ritam, i onda ako nama treba nekih 7 sati sna, ako mi ranije oglasimo, da tako kažem, mrak, mi ćemo prirodno već, iako smo budni, da kažemo, aha, krenuli smo kao da spavamo, i onda se budimo u 3 ujutru. I znajte da je mnogo važno da shvatite da je nama san neophodan. Ali, pre ove priče, znajte da ima priča pre, u smislu. Nama je san potreban, to jest duboki san, da bi mozak bukvalno se, po znacima navoda, isprao. Zato što cerebrospinalna tečnost ispira metabolički otpad. Ima sad tu puno nekih proteina, da vas ne zameram time, ali šta je suština? Ako se budimo često noću, zbog nekih stvari koje pogrešno radimo u toku dana, mi utičemo na umor sledeći dan i onda pravimo krug. Zato je važno da razumete i do kraja ostanete da bi znali šta da uradite. Jer je bitno da shvatite hemiju svog organizma. Takođe, melatonin, hormon koji luči pinealna žlezda, on nije samo vezan za to uspavljivanje. On drži, da tako kažem, san onako dobrim, kvalitetnim u toj drugoj polovini noći. Sa starenjem pinealna žlezda i zbog načina života, ishrane, vode i tako dalje, može da se kalcifikuje i onda njeno tkivo propada i mnoge druge funkcije, ne samo ova za spavanje. Ali znači melatonin prirodno, kao i druge funkcije kako starimo, opadaju, ali je problem danas što mnogo ljudi brže stari od godina koliko imaju. Jer danas kada pogledate prosečnog možda 50-godišnjaka, on izgleda, kada merimo aspekte njegovog, znači njegove vitalnosti, njegovog tela, on gore izgleda nego od pre 50 godina 50-godišnjaka. Isto važi i za mlađe. Evo sad uzmite procenat toga kakvi su hormoni kod mlađih od 20 godina i kod nekih 20-godišnjaka, kada je možda bio drugi svetski rat ili tako neko vreme, to su velike razlike. Vraćamo se na temu spavanja. Znači, bitno je da znate da kada se u 3 ujutru probudite, racionalni deo vašeg mozga, taj prefrontalni korteks, on spava.
ali taj emocionalni centar, limbički sistem je budan. I šta se dešava? Onda ljudi kažu, jao, sanjam ovo, vidim ovo, osjećam ovo i uznemire se. Znajte da je bitno da su tada vaše odluke, onako pod znacima navoda, kao malo pijane. Znači, nemojte da se, jer ljudi se ponekad onako dosta uznemire, znajte da ponekad, jednostavno, da bi naš mozak pravilno funkcionisao, potrebno je da imate i čudne sne i svašta nešto, i sve je to kada se čovek odmori, sredi svoju ishranu, sredi svoj život, najavi i naravno psihološki deo u smislu podsvesti, sve se to reši. Vi možete da zapisujete, neko voli to, probudi se 3 ujutru pa onda zapisuje nešto, pa da razmislite sutradan o tome, ako vam je zgodnije, zapišite i onda kažete sebi, sad se vraćam na spavanje. I vratite se da spavate. Kada pričamo o jetri, o insulinu, o adrenalinu, velika je tema. Iz kog razloga? Znajte da je jetra onako jedan organ koji pogotovo voli da radi noću, jer ona služi da čuva našu energiju u obliku glikogena. Mi imamo proces koji se dešava noću. Noćna glukoneogeneza. Naš mozak je 100% zavistan od goriva iz jetre tokom noći. On ne može da pozajmi šećer iz mišića ako imate naročitu insulinsku rezistenciju, što 80 i više procenata ljudi koji imaju veliki stomak imaju, vaša jetra je prepuna masti. I onda ona ne može da uskladišti dovoljno glikogena. I vi već pravite tu problem. I onda oko 3 ujutru se dešava da je rezervoar prazan, mozak paniči, gladujem, umirem, nemam dovoljno, i onda on šalje signal nadbubrežnim žlezdama da luče adrenalin i kortizol. I onda vi ste budni, jer adrenalin trenutno podiže nivo šećera, ali vas istovremeno izbacuje iz sna. Kada se probudite sa tim lupanjem srca i osjećajem kao da nešto hitno morate da rešite, to je biološki opstanak, a ne neka anksioznost. Ali svakako može da bude i anksioznost ako imate neke, da kažem, psihičke, možda smetnje, ili pak imate samo velike probleme, brige koje nikako da rešite. Kada pričamo o ishrani, veoma je bitna tema pšenica i pričao sam u prošlom videu detaljnije o glifosatu. Zašto je on bitan? Zato što, pomenuo sam tamo, pravi nam takozvan sindrom propustljivih creva. Jer svi ti nesvareni proteini idu u krvotok, a jetra se mnogo buni zato što ona mora da radi detoksifikaciju i ceo taj proces mora vas da probudi. I onda, takođe, naše telo, pošto radi neke stvari koje ne bi trebalo da radi, a jedna od njih su, da kažem, i ti fruktani, kada naše telo ne reaguje na gluten toliko opasno koliko deluje na te šećere koje bakterije u crevima fermentišu. I onda se stvaraju gasovi i oni pritiskaju taj vagus nerv i taj vagus nerv šalje poruku mozgu, budi se, nešto nije u redu u sistemu. Znači, hrana veoma diktira i naravno sva ta ultra prerađena, procesuirana hrana koja je bogata raznoraznim šećerima koji nisu dobri. I to je jedna strana. To je 2, 3. Idemo sad dalje. Znajte da, na primjer, po tradicionalnoj kineskoj medicini se često onako gleda na taj energetski, biološki ritam u smislu da kada imamo puno toga u smislu emocija neprerađeno, jetra strada. Iz prostog razloga zato što je jetra rezervoar faktički besa, ogorčenosti, frustracije i to je vreme naročito od 1 do 3 ujutru. Tada se radi taj detoks. I emocija, ne samo ovog fizičkog, a od 3 do 5 pluća. Jer ako se budite naročito s tom težinom u grudima, razmislite u kojim sferama života imate problem sa tugom, sa žalosti, sa gubitkom, ne samo prema drugim ljudima, nego i prema sebi. Jer pluća su takozvani rezervoar žalosti. Sve ovo što sam pomenuo, znajte da se pominje ne samo u kineskoj tradicionalnoj, nego i u drugim delovima sveta i kroz istoriju taj period je opisivan u raznim knjigama. Ne moraju da budu vezane samo za neku religiju, već ovako. I pominje se taj period oko 3 sata ujutru gde je najintenzivniji moment u smislu da je svet najtiši, a da je vaša svest onako najtanja, u smislu najtananija, da najlakše i veliki pisci, umetnici su naglašavali koliko im je taj moment ponekad bio dobar za inspiraciju. Mnogi veruju
da se tada dešavaju ti neki prelazi, tranziti, da se tada nešto dešava na možda nekom delu nas koji mi ne razumemo, ne shvatamo i ponekad ljudi, ja im bar kažem, pomolite se Bogu kada se to možda uplašite, probudite ili je to nešto za vas ili za nekog drugog, koja god da ste religija, pomolite se, jedan oče naš ispričajte, pomolite se vašu neku molitvu i dešava se da se ljudi smire, što jeste. Jer znajte da to vreme nosi, ako sada gledamo malo tipa Tibet i taj tamo deo, znajte da njihovi monasi, na primjer, interesantno je da u tom periodu najčešće se bude iz kog razloga, zato što je to najkreativnije vreme, jer je mozak u takozvanom teta stanju. Znači, niste ni budni skroz, a niste ni skroz zaspali. I kažu da se eto tada, da kažem, dosta nekih problema na javi može rešiti, zato što logički tada se onako otključava za taj potencijal podsvesti koji imamo. Ali eto, to je sad onako ko voli, može da proba, može i da vidi. Ima nekih protokola, ali neću sad da pričam o tome. Kada pričamo o tome šta možete da uradite konkretno već danas, znajte, suština je šta radite pre spavanja. Prirodne varijante, poput kefira, meda i soli mogu mnogo da pomognu. Kefir daje kazein, sporo varenje, naravno ako vam ne smetaju mlečni proizvodi. I on pomaže da se nivoi GABE, koja je izuzetno bitna, onako izbalansiraju. Med daje jetri stabilno gorivo za mozak koje drži sitost, a so produžava delovanje svih ovih komponenti i podržava automatski rad nadbubrežnih žlezda. Možete da dodate i magnezijum glicinat, koji je interesantan zato što kao, da kažem, neurotransmiter utiče na to smirivanje mozga, smirivanje centralnog nervnog sistema i kada to uzmete nekih 2 sata, 3 sata pred spavanje, vidjet ćete promenu. Takođe, mnogo je važno da pred spavanje možete da se opustite, nekih sat vremena možda, da sa nekom toplom kupkom, zato što većina ljudi je naštelovana kad se istuširaju da onako posle toga se smire. Ako već morate da gledate, na primjer, u ekran i tako dalje, nosite naočare koje blokiraju plavo svetlo. Ako se budite prerano, nosite sunčane naočare u, da kažem, tom ranom možda momentu, iz kog razloga da ne požurite svoj sat o kome smo pričali, ako želite da kasnije odete na spavanje, da imate više energije. Ali u principu za zdrave, normalne pojedince koji nemaju problema, uvek kažem da idete non stop gledate sunce, ali ako se budite u neko optimalno vreme. Znajte da sada, pošto imamo dosta LED panela po ulicama, večernja šetnja pod uličnim svetlom ili ispred jakog LED panela, a jaki su ovi napolju koji su stavljeni, jel te? Naročito u tom periodu oko 7-8, to će jednostavno da gurne vaš sat kasnije i onda remetite sve ostalo. Kada se desi da se probudite možda ujutru neko vreme, ne palite odmah svetlo. Uzmite, fokusirajte se malo na disanje, kao što rekoh, molitva. Znači, možete da napravite 4-7-8, onaj sistem interesantan za disanje, znači udah da traje 4 sekunde, zadržite dah 7 sekundi i izdah da traje 8 sekundi. I idete ponovo. Neko voli da se uspava uz muziku, neko voli uz možda, da kažem, neku meditaciju, ko šta voli, neka radi, ali je bitno da naučite sebe i da automatski onako što brže se vratite u san, ako već ne želite ove kreativne stvari da radite i ostalo. Tako da eto, nadam se da vam je video bio interesantan. Pišite baš vaše iskustva, šta vi radite kada se probudite u 3 ujutru, da li ste imali ova neka iskustva, jer znači ljudima da pročitaju i samim tim vaše iskustvo ponekad i u većini slučajeva dopuni ovo moje izlaganje, jer naravno ne mogu ja za 15 minuta da ispričam sve šta može da se kaže o ovoj temi, ali probajte nešto od ovoga šta sam rekao i vidjet ćete veliku razliku.